iskreno sam put kao put nije mi teško pao, pogotovo što ja volim jako da vozim auto i volim da putujem, iskreno za to živim. Evo, prva crkva koju smo naišli u BiH posle prelaska granice, iskreno izuzetno lepo. Također, pošto dan dosta kraće traje, noć nas je jako brzo uhvatila, ali to nas nije sprečilo da brzo dođemo do samog Sarajeva. I ljudi, stigli smo u Sarajevo. Put je prošao jako dobro, nisu nas zezali na granici, što je respekt. Ako se pitate koje naoče nosim one naoče što mogu da snimaju, što snimam prankove na TikToku i na YouTube Shortsu. Mislim, izbacujem na svim platformama, verovatno ste videli. Ok, da pređemo ovde, da me ne ubije nešto. Dobre. Idem sada jedem ćevape u centru, znači bukvalno je pola 10, skoro 10, uskoro zatvaraju, ali stigao se na vreme, jedva čekam da idem da jedem ćevape. Tamo je centar, tamo idemo. Idem kod Ferhatovića da jedem ćevape, pošto sam prošli put išao kod Hodžića, ali sad idem kod Ferhatovića i nadam se da nije puno, do prošli put je bilo bukvalno puno i nisam jeo, jednostavno je bilo puno, morao sam idem kod Hodžića. Sorry! Iskreno mislim da je opet puno, iza mene ovdje mislim da je puno. Dobre, svaki put kad dođem je puno, znači ne mogu da verujem. Uspeli smo da sednemo kod Ferhatovića, tako da jako sam srećan i gladan pre svega, verovatno ću uzeti 10 ćevapa 100%. Ma nema problema. 40 puta me ispalila. Dobre, nisam još naručio. Stigla salata, što je super. Obožavam ovaj njihov kajmak. Sve sam pojel, nije mi dobro. Sam se vidio čudo sam naučio, kao da sam buljan. Wow. Hello. Jako je lepo, ljudi, jako je lepo. Gledajte ovo. Ambijent, iskreno. Vidite ovo. Kako je lepo. Meni se baš sviđa. Evo i soba. Tu je veliki krevet. Tu imamo i veliki TV. Na 9. sam spratu. Vidite ovaj pogled, ljudi, prelepo. Na 9. spratu sam u hotelu Ibis u Sarajevu i jako je lepo, znači jako mi se sviđa, bukvalno sve, soba puca, imam tu veliki bračni krevet, šteta što ga moram sam deliti, bar da si ima neka devojka. Okej! Da, ljudi, ako me ne pratite na Instagramu, Vukvicu sam upisan, zapratite me na Instagramu, tamo redovno kačujem svakog dana dešavanje u svom životu, bukvalno tamo ćete prvo vidjeti gde se nalazim i gde idem, tako da ako idem na primjer u vaš grad, vi ćete na Instagramu prvo saznati gde putujem i gde idem, zato zapratite Vukvicu Instagram profil. Dobro jutro, radni narode. Malo pre sam ustao, obio se, malo se raskrvario, nema veze. Nema veze. Idemo sad u SCC u Sarajevu, da se družimo sa fanovima, to jest vama. Također sam jako uzbuđen, zato što sam napravio novu kolekciju majica i ovo će biti posebne majice, zato što će moći da uzmem samo nekolicina vas, znači nećete moći svi uzeti. Danas ko bude, moćete kupiti majice i na Connect Conu od 3. do 5. oktobra u Sarajevu, također kad bude, imat ćete prilike da kupite majice. Jako sam uzbuđen, ko tada kupi sada, imat će majice, ko zakasni, jebi ga neće. Također, juče sam prešao 800 km, išao sam iz Novog Sada do Leskovca, znači imate oko 400 km u jednom pravcu, 800 km juče, čak mislim da je bilo malo više, sam išao po Novom Sadu, pardon, prekjuče to bila, a juče sam dolazio u Sarajevo, bukvalno Sarajevo 340 km, ono za 24 sata sam bio prešao preko 1000 nešto kilometara, nije mi dobro i nisam bio danas sa doručkom jer sam ono ostao duže da spavam, te sam se naspavam da budem odmoran, tako da sam na kraju dana happy, bolje da se naspavam nego da se ne naspavam, realno. Kamerman je slobodan, ti možeš dođeš sada s nama. Osim ako nećeš da voziš. Hello! Ušli smo u ljutu mašinu. Mislim da mi je ostao telefon. Kamerman mi je otišao po telefon, ne znam nije kako sam ostavio gore. Uključio sam auto malo da se razradi motor i da se ohladi izutra. Mislim ne znam kako će se ohladi, pošto sam otvorio vrata, ali nema veze. Dobre! Pogledajte kako je ovo lepo, ljudi, iskreno. Šta je ovo, Neretva? Neretva! Dobre, ali lupetam gluposti. Ne, ali bez zezancije, baš je lepo, baš je lepo. Stigli smo centar. Pa ima lučna... Kako? Vidim što je bilo, ja sam legenda. Ajmo, možeš se.
tu imam crveni marker, zato što ako se budem potpisivao crnim, mogu da mi falsifikuju, da iskopiraju potpis i onda se uvijek daje crveni. Tako su meni bar rekli i zato imam crveni, to je to. Također Respect, vidjeli ste malo pre, ovaj dečak došao, nosio je moje prošle majice, znači prošle kolekcije koju sam nosio, koju sam napravio, on je uzeo što je Respect. Sad imamo, ova kolekcija bit će nakon nekako u Sarajevu, tako da obzir dođete u Sarajevu, bit će fazon 100 majica. Možete će se raspolati ovako, prvi koji dođe od vas imaće priliku da kupi majicu, tako da požurite od 3. do 5. Connect Con Sarajevo. Ćao, Lev. Miću. Moje majice. Što kad Novak Đoković dođe ovako, potpiše se na kameru. Da, samo su ono kamere. Ovakve. Moj brat ima majicu od prošle godine. Ja imam novu majicu od ove godine, moraš da gde ideš. Dobro? Dakle, možeš i sad i možeš i na Connect Conu. Ali, je bolje ova majica od ove? Iskreno, bolje. Bolje, respect. I meni isto. Može? Ja to, pa da... Možeš biti malo družimo. To će vas, ja s tamo biti stav. Znam. Ćao! Šta ima? Jeste, ovo je 100 majica. Limited edition i to je to koje će biti. Ja sam čao imam... Aaaa! Podržavam. To dok... Neću BMW. Seo. Kapice, daj mi kapice da biram. Lepak seo. Neću, 3 Porscheva, može. Fali mi 4. Porscheva, vidi da li imaš. Nemojte da skidate kapice. I počelo je lagano slikanje sa fanovima, bukvalno je vas je bilo mnogo, čak mnogo više nego što sam ja i očekivao. Ako vas nije došlo u roku sat vremena preko 100, 200, nemam pojma, znači nismo ništa načinili, ali došlo je i jako bi bilo lepo sa svima vama druženje i bukvalno ono ispunili ste mi ceo dan. Veliki podruž za Game Hop. Nema da čekam. Znate koliko je bilo ljudi da kupi majice i nisam prodao iz razloga što nije bilo njihova veličina. Znači imam S i XS veličinu i dolaze ljudi, treba im M, L, XL, ja nemam, treba im nešto manje od XS-a i to nemam i bukvalno ono sam napravio veličine koje nikad ne uzimam. Dva dečaka su mi kupila picu i bukvalno su mi nudili, pa mi je bilo glupo da uzmem jer sam stvarno jako gladan, a ne veze, ajde. Evo, sad ćemo pokazati SCC. Evo, vidite SCC. Nešto se ova kamera ne okreće. Evo mog brata. Ja sam naučio da se okreće kamera. Vidjeli smo se, sad ćemo da pričamo story time kako smo se. Da. Ali imamo ovdje neki restoran u tom, koji je tamo? To je tamo. Svi smo paradajz čorbicu i čekamo balanjeze. Kjen. Dobre, sviđa mi se. Dobre. Uzeo sam agresivno gladan i uzeo sam balanjeze. Sorry. Prijetno jedin. Prijatno, brate moj lijepi. Hvala. Da dođeš kod nas u Novi Sad da jedeš malo. Da dođeš i ti kod mene i da se javiš ovako nekad. Okej, ođi. Raja, ne znam za vas, ali meni Sarajevo kao sam grad je jako lep. Isprva nisam znao da ima ovoliko lepih izgrada i samih znamenitosti, kao i arhitektura nekih objekata. Iskreno, jako sam oduševljen Sarajevom, pogotovo što je okruženo planinama, to jest brdima. Čak je i tu i prvi sarajevski tramvaj. Idemo u teretanu hotelu, Bicu počeo hotel da trenira, ne želim nigde izostane s treninga, tako ni ovdje u Sarajevu. Već treba da nosim ove naočare za snimanje, zato izgleda malo smiješno da vidim. Došli smo na bazen i u saunu. Stavim story ovdje i idem u bazen. Nadam se da je topla voda. To. Nije kako će gdje se uđe. Samo svaki čale. Sad je dobro kad sam se
poglasio. Dobre. Jako dobra voda. Mislim da je vreme da idem u saunu. Ljudi, jako je vruće. Jako je vruće, nije mi dobro, ne znam da li se vidim. Već mi je krenuo znoj iz glave koliko vruće. Ovdje ima oko 70-80 stepeni definitivno. Ovo kad radite, temperatura postaje ne gora, 3 puta toplija. Sad će se digni na 100, već osjetim koliko je zapeklo. A ovo ne mogu da mu opišem koliko je zapeklo sada. Produktivan dan, danas smo bili s decom, družili se, slikali se, prodavali majice. Evo, bili sad na treningu, jeli, vidjeli se s mojim prijateljem Edinom. Poslučaj nam se video što je bilo super i išćemo raditi do samog centra na neke opasne ćevape i da posjetimo centar. Jako volim BiH, volim ljude iz Bosne i Hercegovine. Mnogo mi je lepo kad dođem ovdje u BiH, čak mi je jako i hrana lepa. Osjećam se kao da sam kod kuće, baš mi je lepo. Idemo u kola i idemo do centra na neke ćevape. Sauna, ova vruća sauna me druže dovršila, iskreno, mrtav sam, mrtav, a sutra treba rano ustati, doručkovati i krenuti za Srbiju, ali taj polazak za Srbiju neće biti samo polazak do tamo, nego ćemo staviti na neka mjesta koja će biti jako zanimljiva. Snimam? Ste mi dočekali konačno? O, vidi koliko vas je, 100 Treći godin, koji ti dođem? Ti 12, super. Ja stavim 12, može, 13, svaki, može. Ako Bog da, staći. Može, ćao se. Ja sam Ema. Drago mi. To ćeš još biti u Sarajevu. Dolazim od 3. do 5. ću biti na Connect-Conu u dvorani Mirza Delibašić. Na festivalu. Dolazite se družiti. Kasnije smo otišli u centar Sarajeva, to jest na baš čaršiju, gdje meni iskreno bude svaki put lepo. Ako se pitate gdje smo otišli, mislim, ne znam što se pitate, zato što je logično. Otišli smo na opasne ćevape. Ovog puta smo seli u ćevapdžinicu Željo. Kola zero. Hvala. Svako vuk. Ah da, ja sam vuk, sad se sjetio. Ćevape koje ćemo da jedemo u praznom tanjira, imati na slici ovdje kakvi su bili. Toliko sam bio gladan da ih nisam ni stigao snimati, zaboravio sam. Ali da, evo ovako. Jako su bili ukusni, pojeli smo oko 11-12, kamerman je pojeo 8-9. Super! A ovo centar? Sigurno? Da ti kupim sad? Da jedeš? Može 3 leći. Hvala, vidimo se. Ćao, ćao. Malo pre sam ustao, sad je skoro pola 9, idemo na doručak. Doručkom nas vreme u stvari i krećemo za Srbiju. Evo čekam da vidim kakav je doručak. Možda mi se čak malo spava, jebi ga. Inače ovo što vidite je nova kamera koju sam uzeo DJI Osmo Pocket 3. Dobra je. Doručak u hotelu iskreno izgleda opasno, imate bukvalno milion stvari, evo vidite, možete da birate šta ćete da jedete, iskreno ja ne znam šta ću da jedem, sad ću da odlučim. Evo, spremio sam stvari i polako je vreme, mislim da krenem. Kako je lep pogled ljudi, vidite ovo. Nas čeka dug put, tako da bolje se ne zezam, napolje je čak jako toplo. Uveče bude jako hladno, sad je jako toplo, ima bar da je 34-35 stepena. Opasno kuvanje i morat će klima u autu. Dobre! Ko sam beskućnik. Dobre! Evo je Latjo. Kameru me možda pučeš? Moje smrdljive čarape su se jako kiselile ljudi i moram da ovo zapečatim da se ne osjeti. Problem je sad što sam zaboravio da vratim ključ na recepciju, to jest ovo je kartica ključka, tako da idem to sada vratim. Ej, čao. Evo da vratim samo karticu. Sve je bilo u redu. To je to. Hvala, čao.
Eto, sve smo i ključ karticu i možemo polako da krenemo. Joj, ljudi moji, time to go back! Naše putovanje se približava kraju. Pri izlasku iz BiH smo stali u jedan jako lep restoran gdje su nas jako lepo uslužili. Tu sam opasnu klopu jeo, toliko sam se zaneo da nisam čak ni snimio, što nije normalno s moje strane, a ja se duboko izvinjavam. A svima vama, ako ste došli do ovog dijela, veliki respekt, bacite like ako niste do sad na ovom videu, također bacite subscribe, idemo na 600.000 pratilaca, uskoro izlazi jako brutalan video, a do tada mi uživajte i budite dobri. Ćao!